Šta god mislili, svi mi patimo od izobilja nečega, pa makar to bilo i slobodno vreme. Čak ni previše saznanja ne valja. Zato ja volim mog prijatelja. Sve što mi kaže je kratko i nejasno. Danas i onako niko nema vremena za duže objašnjenje. Moj prijatelj ne umišlja da nešto može da promeni svojim pisanjem, ali neće ništa ni da prećuti. On tako u 2 reda spasi dušu svoju i ode dalje. Prosto osjeća potrebu da provocira svojim komentarima. I to je ono što je najlepše. Kad bi insistirao, teže bi ga prihvatio. Kažu da narodu treba vođa. Mi smo imali jednog na 40 godina. Od frenetičnog aplauza nije se moglo čuti šta vođa govori, što je prisutne dodatno razgalilo. Pa drugog na 10 godina. On je takođe bio nepogrešiv. U to sam bio ubeđen. I to nekoliko puta. Sad ih menjamo na 4 godine. Ali opet ne valja. Pitao sam prijatelja, da li su gori ovi novi ili oni stari? Odgovorio je, da. Kaže da je najbolja vlast ona koja tek treba da dođe. Pod uslovom da nikad ne dođe. Nema tu šta. Ako se svi slože, i ja ću glasati za promjene. U stvari, šteta što se ne razumem u politiku. Imao bih mnogo toga da kažem. A s obzirom na to koliko su svi prevrtljivi, ne znam ni koga bi od njih na kraju prozvao na dvoboj. Taj izbor zato drage volje prepuštam svom dobrom i zločestom prijatelju. A on se tome iskreno raduje. Konačno je dočekao da kaže. Konačno smo dobili novu vlast. Biće to pravo osveženje za satiru. U socijalizmu su 2 i 2 4. U kapitalizmu takođe. Ali kakva razlika. Kad sam to shvatio, otrčao sam u prvu od 20 banaka u mom bloku, ali me je na ulazu sačekao moj prijatelj. Uzeo sam kredit. Kupujem stan. Banci. Oni se stvarno zalažu za razvoj srednjih i malih preduzeća. Od velikih prave srednja, a od srednjih malo. A država, pitam ja prijatelja, šta država radi u svemu tome? Država uvodi porez na siromaštvo, jer smatra da se jedino tako ono može eliminisati. Moj prijatelj inače tako daje časove marksizmu.
plaća obično oko 5 maraka na sat. Pitam ga šta bi, gde je nestao klasni neprijatelj? A on sleže ramenima pa me tiho moli. Pozajmi mi, molim te, 1000 evra. Biću ti večiti dužnik. Praznik rada smo i ove godine slavili 3 dana. Prednjačili su, kao i uvek, oni koji najviše mrze svoj posao, oni koji nemaju posao i oni koji ni ne pokušavaju da ga nađu. Niko nije ni primetio kad je moj prijatelj dograbio mikrofon. Drugovi, radnička klasa je kostur našeg sistema. Vi ste bedno plaćeni, ali srećom to se retko dešava. Kupili ste fakultetske diplome, pa mogli ste te pare da potrošite na neku pametniju stvar. Ceo život vam se svodi na to, kuća, posao, a da stvar bude gora, nemate ni kuću, ni posao. Koliko dugo već ne radite ništa, ako nije poslovna tajna? Niko nije odreagovao, pa nismo imali ni sa kim da se svađamo. Moj prijatelj i ja smo na kraju otišli na turističko putovanje u inostranstvo, ali ni tamo nismo mogli da nađemo posao. Tako smo u jednoj gužvi oko raspodele humanitarne pomoći moj prijatelj i ja sreli neke zanimljive likove. On je prvi započeo konverzaciju. Ne zanima me kako ste zaradili svoj prvi milion. To je posljednje u životu što bi me zanimalo. Pa ja živim od humanitarne pomoći. Odgovori mu asistent savjetnika menadžera. Hoćeš i ti popust na veliko? Eto vidiš, kaže mi posle moj prijatelj. Nikad ne bih rekao za njega da je mafijaš. Baš zato što znam da jeste. A onda se malo i pohvalio. Žena i ja se bavimo organizovanim kriminalom. Ona krade hleb u jednoj, a ja mleko u drugoj prodavnici. Ali ne žalimo se. Poznati biznismen je moćan i bogat. A mi smo živi. Jedan čovek se jednom razboleo i otišao u prirodu da gaji med. Hteo je da zahvali pčelama tako što će da im napravi koš. Stao sam. Čovek u veru neko odozgo ili sa strane može da ga spasi.
Ali ljudi Boga banalizuju. Od genijalne ideje hoće da ga svedu na činjenicu. Ja nisam nevernik. Ja samo ne mogu da verujem šta nam se sve dešava. Ja verujem da ljudi mogu, umeju i hoće da veruju. Ali meni se najviše sviđa onaj prvi deo. U početku beše reč. I tako, bio jednom jedan ja. Bio jednom jedan veliki čovek. Drugi put već ga nije bilo. Ima i poštenih ljudi, ali to je njihov problem. Sudili su me. Ni sam ne znam zašto. Ali je radila mnoge. Naročito sudiju. Tešio me moj dragi prijatelj. Pravda je spora, kaže, ali nedostižna. I znaš šta? Reinkarnacija će omogućiti da se čuje i druga strana. Ja se barem ne krijem iza dekadencije svog vremena. Nema uopštavanja. Nema prostih objašnjenja. Ne može istina da se pojednostavi, a da se ne deformiše. Ali istina će isplivati kad tad, kao i svaka lešina. Moj prijatelj i ja smo veliki optimisti po tom pitanju. Istina neće moći da se sakrije, jer u stvari nigde nije dobrodošla.